već je učin popodne i noću se ide da. Uglavnom sad se najčešće događa da se pokoj promijeli, nema više. Da. Ono što se sad najčešće događa, pogotovo s tim pošlicama iz Kine, da one recimo dođu u Kine. I onda da oni čekaju na naš leperi, da ono dođu u tome kada se veli. Dakle, sam dođu na ispred mlade i onda. Ne se znam. Dronim. Ali svaki će platiti to. One koje neće biti prekonasno toga, što je tu, naplatit će. Ono koje nisam vidimo je da neće brojnih učiti. Da, Australije će treće vremena počistiti sve. Prema čemu razvrstava? I preporuke i obične materijala i ovdje govorimo razvrstiti jer uzimamo preporučene. Da, eto, znači, to je to. Znači sad na tih $100 šta ide gore? Ide 25% koji je. Ide, ako je do €100, ide 18,5 kuna. Dajte prosim sve pogledajte, evo da i oni da se vide od traga iz paketića. Zato da će više stvari da ta, još uvijek paketka da više. To je problem tih važnih čega. Znači, posimo se to na tijesti, stavi da je skrlo, ili recimo su povezani sa tim skladištem u EU na što dođe, onda oni prosto stignili u Hrvatskoj. Onda vama recimo piše da ste došli u zemlju odretišta, a to je stiglo mi. Jer oni zemlju...